U 13. dobili dete. E sad, čije je dete? Kad sam ja dobila dete u 35. Kad je moja mama, kad je tamo u 28. kad je to... Kad se tu dobila dete? Ne znam to. Da li je to malo rano da se budu u 13. dobije dete? Ja sam baba od devojčice koja ima bebu. Ja sam otac od dečaka koja ima bebu. Došli smo da bi uverili da li je dete bebica od njegovog sina. Ja mislim da jeste. I ako nije, mi ćemo ga opet čuvati. Ali mi smo to uradili zbog naroda i zbog familije moje. Zvali smo DNK da bi to ustanovili. Moja unuka, pa kao dobro dete je bilo, a sad ne znam šta se sve desilo. Razumete me? Ja mislim da je to njegovo dete, jer ona prvo bila sa njim. Tako ona meni rekla, ja vama pričam. Pa moj sin ima 15. A i Snajka ima 15. Šta bi, oni su još mladi, ali kad se to već tako desilo, šta ćemo? To je tako kod nas Romi. Mladi se uzimamo, mladi se ženimo, svako na svoju stranu, borci smo. Kamen da farbamo, znamo da ga prodamo. Sumnjivo je, jer ona je bila prvo sa malim, ovde išla, pa se preudala za drugoga, e to je sumnja. Moja unuka mene ne sme da laže. Ako nije dete od njegovog sina, pa ona beba ništa nije kriva, to ostaje isto. Šta, to je anđeo, to je naše dete. Pa čuvat ćemo ga mi, šta ćemo? To je, ta je, tako je. Oni odlučuju sami. Njih dvoje. Mi smo tu da im pomognemo. Kako ja i supruga, tu je i baka. Tako. Ja imam 38 kvadrata stan. Ja sam sama. Nemam muža. I ona, mislim, oni vole moje dete i to sve. Znači, ja sam svesna toga. Ali ako dođe do toga, moje dete ima de. I ona i beba. Taj drugi muž je otišao preko. Nije tu. Oženio se i otišao je preko. A i mi smo ga i tražili. Išli smo juri kad smo zvali DNK. Međutim, on nije tu, on je otišao dalje na azil, inostranstvu. Mi bi njega pozvali, možda bi se dečko i pojavio. Voleo bi on možda da sazna nešto o tome. Život je jedan. Da li je lep ili je bolan, isto ti. Pa, isti slučaj. Bolan ili ok, isti je slučaj. Ne znam šta da vam kažem. Eto, to je to. Ajmo, ajde, idemo. Dođi. Je li to vaš pas? Dobar dan. Da, jeste. Dobar dan. Ja sam Maksim Štovanoj. Ja sam Nataša. Ja sam pozvao zbog Snajke. Pa čekajte, nećemo valjda da pričamo ovde napred. Nećemo, možemo i unutra. Pa što sam ja onda došla odande, a vi me čekate ovde? Pa moram se s ove strane. Šta je ova scenografija? Evo, da mi se objasni. Šta je ovde bilo tačno? Tu je bio to. Ekser, dobro. Oni što duvaju ovu travu. Što duvaju travu? I piju. I oni nam upalili taj tolet, sad čekamo ih 27. marta ponovo da nam donesu neki tolet, a očekujemo neke stanove, pravo da vam kažem. I sad ne znamo da li ćemo ovaj mesec ili sledeći da dobijemo te stanove. A kako je sad kad je ovaj led, zima, hladnoća, kako je? Kako se kupamo, mislim? Da. Pa grejemo vodu. Grejete vodu? Da. Jao. Nije... Da, pazim polako sve. To znači ovi što duvaju i što piju, oni su zapalili. Ovo su tu travo. Šta razlo, nemam nima pojma. A gde oni to nabavljaju? Gde nabavljaju? To je isto kao kad u trafiku kupiš cigare. Jel' tako? To tako je, znači, to kao da smo u Amsterdamu. U Amsterdamu, da. Da. Zdravo, devojčice. Evo, ovdje smo. Ja i supruga. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Belka. Vi imate iste helanke kao ja. Kako se baš zove? Roki. Roki. Pa dobro, isto, Romeo, Roki. Ma dobro, mi je to neko nas od 20 dana bio kad sam ga ja kupio. Mali. Pošto inače ja radim u Pančevu sa stare stvari ove.
Znate, otkupljujem, prodajem malo po kontejnerima. Pa se nađe tu nešto? Pa ima, neki put čistimo te stanove, neki put u kontejneru nalazimo, ali izdržavamo se. Ali ja sam čula da neki put vi ste moj kolega. Imate bolju biografiju nego ja. Ali to kad sam pa... Šta ste sve snimali? Pa snimali smo i sa Kusturicom. Kako je to iskustvo? Kako radi Kusturica? Pa mi smo obično statisti. Neki put imamo neku ulogu, malo dobijamo više. I je li on viče na glumce ili priča tiho polako ili kako? Pa da ti kažem, neki put... Znaš kako ono? Ako padneš i dobra scena, za njega je to super, kraj. Neki put nas vrati 10 puta. Ne valja. Zimi smo radili, kad izgorao taj film, -15, -20, mi smo u vodi bili, u Kovinu. A šta se to snimali? Pa Crna mačka, Veli mačka. Jao, ladno, a vi ste... Onaj minus kad je bio jak. To je moj stric bio organizator. A možete vi tog strica nekad da pitate ako može i ja ću da statiram, samo da radim s Kusturicom? Znači ako budete s Kusturicom, zovite me ništa da stojim pored vas samo tu u kadru i da vidim kako je da to snimam. Nije problem. Odlično, to smo se sve dogovorili. Zašto smo mi došli kod vas? Pa došli smo da vidimo da ostanovimo da li je to... Od mog sina dete, da nije, da vidimo šta je to. Čekajte, pa mi nismo došli zbog vaše dece. Ne. Moj sin je bio... Zabavljao se. Vi imate sina koji ima dete? Da. Dobio je dete. Pa kako vi mladi? Evo sad ću ja da vam ispričam celu priču. Dete se zabljavalo, s njome već dugo. I međutime, jedan put... U maju, evo, u maju, prvog maja, tako su se vidjeli, više vidjeli su se vidjeli. Da su sad spavali, ona tvrdila da je to, spavala se, da je to njegovo dete. Da. Međutime, ona imala 7 mjeseci, ili 6, svaka ću te. 7 mjeseci kad je došla kod nas. Ne, došla je tetka i rekla je... Šta 7 mjeseci, trudna bila? Da. Ali ona se bila preudala. Preudala se, nije htjela da napravi svađu sa roditeljima, stvarno ona se preudala i pa se rastala tog muža, da li je muž? Ta vaša snaga? Da. A gdje su sad vaš sin i snaga? Evo, su u drugoj sobi. Pa hoćete li zovete da dobro? Hoću. Vas dvoje ste mnogo mladi. Ja se volite? Pa da. Koliko ste zajedno? 2 mjeseca. 2 mjeseca, a ti već rodila dete? Koliko ste išli zajedno? Kako ste bili u vezu i tako to. Koliko ste bili? Pa dugo. Dugo? A što oni misle da si ti neverna? Šta je tu bilo? Pa zato što sam bila udala se. Što? Bila njegova devojka, udala se za drugog. Pa kako ste se pomirili? Pa zato što sam saznala da imam više mjeseci i onda... Šta kaže ono, ćeš ti da mi ispričaš kako je to bilo? Pa... Ne znam, pričao opet. Pa pričaj, ja sam isto pričao. Pa, ona je bila kod tog dečka i udala se. I ona je saznala da ima više mjeseci i onda, pošto ja sam spavao s njom. I onda, tako, to je moje onda, tako se rekao. Pa šta ti misliš, je tvoje dete? Pa, sumnjam i ne. A jel bi voleo da budeš tata? Voleo bi. I onda vi ispadnete baba i deda. Pa mi baba i deda. A tu ste negde mojih godina. Pa. Svaka vam čast. A ja malu bebu kući ljulja i otpadoše leđe. Pa mladi smo se mi uzeli. Mladi smo decu stekli i tako. Pa ja sam suprug uzeo 14,5 godina. U 16 sam rodila i šta? U 16 je rodila. I ništa. Pa i ništa. To je kod dan sasvim normalno. Da mogu da vratim. Ali to je mnogo pavetno, ja da vam kažem. Prebrineš sve ti u najboljim godinama, deca velika. Nije već tako kako ti, mi Romi smo navikli. Da. To je kod nas, znaš kako, ko kad padne čaša i gotovo. Da, ja bih to prihvatila, tu vašu filozofiju, meni se to strašno dopada. Pa znam. Mnogo je to pametno i dobro, a ne ovo te ubede, moraš da ideš u školu, ovo, žena, karijera. Ali koliko je to dobro, toliko i nije. Zašto? Pa evo, mlad, oženio se, tako? Da. I šta su tada neka druga mu se dopada? I okrene se pamet, to je na brzinu, to je kod nas, kažem ti. A da li se kod vas okretala pamet? Kod mene jeste. Šta ja neću, ja pričam iskreno jeste. Nema tu laži.
Pa ništa nije bilo, bude malo svađe i gotovo, svađalo prođe sve. Prođe sve i, ali evo sa suprugom sam nikad se nisam, živimo 18 skoro godina. Nikad ja ona sebi, ja, da se mi ja oženim ili nešto da napravim. Ne. Moraš malo nešto da pretrpiš, ali ipak troje dece nije to tako sve jedno, da ostaviš decu i da ideš od čoveka do čoveka. A nije sve jedno. Odeš sa tvojom decom. Čovjek ko čovjek, čovjek ode, dođe, on mora da dođe kući. Da. On nema de? Da. Solerke volu dok imaš pun džep. Kad nemaš, pa. To su sponzoruš, je li tako? Tako je. Tako se kaže. Pa to su sve žene tak. Sad u ovo vreme. U ovoj namaštini? Da. Eto to. Ali ja, na primjer, nisam sponzoruš. Vi ste udati? Da. Sretna žena? Da. Svojom porodicom. Naprimjer, ja nisam sponzoruša i rediteljka moja isto nije sponzoruša. Pa nije. Nije, stvarno. Nije, nisam ja ni rekao. Da. Tamo. Ima, nude joj sve kao mora ovakav, da bude bogat, da ovo, da ono, da te tamo vodi, da ništa, ona neće. Ona izabere da bude zgodan i lep. Pa dobro. A ništa, to ima dobro. Džeparac neki, radi nešto, vežba, ne, ma ja mislim da mu ne pričam. Ej, vi ništa nećete da pričate, a vi glavni glumci. Ovde, mi zbog vas došli, vi centralni likovi, što se kaže u priči, vi ništa. Ništa, bilo je, unala sam se, nisam sve, kao... Jesi se ti zaljubila u tog drugog? Možeš da mi ispričaš ovako svoj život ukratko? Gde si odrasla, kako si odrasla, kako su te vaspitali, šta se tu dešavalo? Jesi išla u školu? Išla sam. I? Nisam završila celu školu. Koju, ovu osnovnu? Da. Do kog razreda si išla? Do šestog. Do šestog? Da. I kad je došla hemija, ti si odlučila da više ne učiš? Da. A zašto? Pa sam ostala trudna. Kad si ostala trudna? Tad. Kad je došla hemija? Tu je došla hemija. Pa mislim, u šestom razredu. Pa ja sam išla i puno u školu. Nisi? Nisam išla, nisam prerazila. Zaljubila se u njega? Da. A čekaj, kad si se zaljubila u tog drugog? Ma ja nisam bila zaljubila u njega. A što si se onda udala? Pa ona bila isto sponzoruša? Ne znam, izgleda jest. Nego šta je bilo? Šta li se smeš? A? Meš. Pa bila sponzoruša? Ne. Ne, ti sam. Pa ti kažem, ona je spavala se. I ona knjiga tema da napravi svađu. Ona je ovdje kod babe. Otac je živi na drugoj strani. I ovo je maltene više baba od mene. A gdje je baba? Evo tamo. Baba je tamo. Baba, dođi. Vi ste baba? Ja sam baba. Majko, dođite. Vi ste njena baba? Ja sam baba koja je... A bebina prababa? Da. Pa majko, mila, vi ste svi tako mladi. Nisam mlada, 54 godine sam. Izvinite, molim vas, 54 godine prababa. Svaka praba. Čast, čestitam. Vi ćete sada sve da mi ispričate. Hoće. Njih dvoje su dugo u vezi. Moram da primetim, izvinite, imate lepe zube. Dve su propale, ne propale. Nisu hvala. Propali, stvarno su vam lepe. Njih dvoje su dugo u vezi, to znaju svi. Da su dugo u vezi. Ona je izgubila nevino sa njim. 2,5 mjeseca, 3 je imala kad je došao jabučki rit, otišli smo kod sina. Dobro. Ona je rekla meni non stop, jede mi se krastavce, paradajz, ovo, ono, ja nisam ni pojma imala da ona je trudna. Otišla je kod svoje sestre, a bila je trudna ta njena sestra, otišla je tamo da je pomogne, onda su nju nagovorili, ta mala je nagovorila, ja ću da pričam, ona se stidi. Nagovorila je i ona je ostala da budu jetrvi, ima lepo da se slažu. Aha, da ode za tog, da. Da, bome, za tog dečka. Znači, ona je otišla kod sestra u goste i međutim, sestra, nemoj da ideš kući, ostani ovde, od mog muža brat, da se tu udaš za mog devera. Budemo jetrve, ima lepo da se slažemo, šta ona 14 godine imala, opet, šta to je dete, ne znam. Eto. I koliko je bila kod tog drugog? Bila je, sada je još sa njim, bilo bi 7 mjeseci. A čekajte, kad je ona saznala da je trudna? Kad se me ja dovela iz Zemun polja, imala je 7,5 mjeseci. 7,5 kad sam odvela kod lekara i rekli su mi pred novom godinom dan, dva, ona će da se porodi, termin je bio. I tako je bilo. A čekaj, ti, kad si ti saznala da si trudna? Ja nisam znala da sam trudna.
Sve do 7,5 mjeseci? Ne. Ne, rastao mi normalno stomak, ja sam primijetila da sam trudna, a nisam dobijala vremena. Da. I ono sam sanjala da sam trudna i ne znam koliko sam mjeseci imala, niti ništa. Dok je baba nije. Dok ja nisam odjela to lekarstvo. Da. Ja sam bila tamo za stavu, za petku, vidim njoj noge naduvene, stomak, ne može da bude ovaj 5 mjeseci. Uđe da 5 mjeseci kako su udala, toliki stomak da ima. Ja kažem, on ni dvojke da se ovo ne bi bilo toliko. Da. Ja nju odvedem je kod lekara i meni lekarka, da doktorka kaže, kad je termin, ja kažem, nemoguće, kaže, nemoguće, vidjet ćete. Mala je 7,5 mjeseci. Vi svi mislite da je to m***o dete? Da, ona ne smije da me laže. Kad smo izašli, ja sam je podigla i rekao sam, jeste, ja ne lažem, ja pričam iskreno. Čije dete priznaje mi? Kaže, baba, ja sam spavala s... Šta vi mislite? Pa ja, pravo da vam kažem, meni je odmah tetka javila njena. Došla je ovdje, znate šta kaže, mi telefonom, aj supruga, pošto radimo, sakupljamo ovu sekundarnu sirovinu. Da. Kaže, zove me Dragan stari, kaže, tata, dođi, kaže, kući, došla je Mira, tako i taka stvar. Jel ne smiješ da lažeš, babu? Može. Viče, nema da se stidiš. Ne smije. Zašto? Nešto ti je zapretila ili zbog čega? Zato što je voliš ili zašto? Što je volim. Ona ti je tu dosta pomogla, odgajila te, čuvala te. Znači ti si babi rekla istinu? Jesu. Nećemo se iznenaditi ili možda se iznenadimo kad budu rezultati? Ne. Ne znaš? Kako ne znaš? Ja sam vama rekla. Da sam ja samo spavala s njime i sa nikim više, s nikim, s nikim. Pa to si rekla, to znam. Pa mi sad želimo da utvrdimo da li je to naše, jer nije i tako. Ostajemo na time i kraj. Opravda vam kažem i da nije, oni sami odlučuju. Oni sami odlučuju svoj život. Ja ne želim nikoga da nastavim. Da. Nego smo mi htjeli mi da saznamo. Da. Da su tada isto, nema veze, nek se ono odgleda i kod nas. Ali ona malo nije bila sigurna. Pa ja mislim da nije sigurno u sebe, ali rezultati će da pokažu šta i kako je i kraj. I ona se malo plaši. Ali na babu ne smije da laže, jer baba je odgajena. Ne smije na mene da laže. Kaže da je s dvojicom, nije samo sam... Možda i od tog ako bude od tog dete. Proverit će se, vidjet će se. Vidjet će da će da bude po mome. Ajde, vidjet ćemo. Jer u životu uvijek ona po vašem, tako da kaže. Da. Uvijek tako bude. Kako je ovako generalno izgledao vaš život? A nas dve, kako misliš generalno? Ovako što? Odnosi misliš? Ne, nego kako ste vi proživjeli? Jeste zadovoljni, jeste srećni? Nadje smo se mnogo mučili kroz život. Ona je odrasla bez majke, pored mene. Ja sam je gajila 3 mjeseca. Ima oca, otac ima puno dece. Ja sam se mnogo mučila s njom. Htjela sam da je vaspitan, da bude dete. I bilo je dete i to se odjedan put desilo to. I to je to. Znači, strogu sam držala ja njoj i sve što sam, kako da vam kažem, ona je meni bila pametna. Dobro. Jedan po se to preokrenulo i evo. Dobro, pa ne mora da znači da čovjek nije pametan ako dobije dete. Ali nije smjela tako nešto da uradi. To da se preudaje, dobro, to je možda malo nezgodno. Moram da primetim da imate ovdje neke tetovaže. Da, je. Mira, Dragan i... Emina. Emina. Moja djeca. To su vam djeca. Da. Da, imate dve ćerke i sina. Da li ćeš ti nešto progovoriti ili ćemo sljedeći put da pričam? Sljedeći put. Sljedeći, dobro. Ne progovara. Pričaj. Sve ste mi ispričali. Pričaj. Samo da vam uzmem te briseve. Možete da donesete bebu? Evo ja ću. I idemo. Ajde, nemojte da me zaboravite to za kusturicu, molim vas. Ja i ti ću da idemo da snimamo. Može, da, nema. Ali mora i Branka Katić, bez nje ne radimo film. Što bi to bilo? Ona je prava Romkinja. Što bi to bilo dobro, što bih voljela. Viš kako je debela. Jao bebo, jao bebice, jao bebice koliko... Pa koliko ona stara? 15 dana, 15-16 dana. Jao, samo zabice, jao, zabice. Viš, moja nukljiva bude glumica. Da. Bolje od Branke Katić. E, ajde, daj Bože. Stvarno i ja bih voljela. Ajde. Ajde.
E, a lepko lutka, čoveče. Ima zelene oči. Da, na vas ove svetle. Ma gde je na poštar? Nije, lep je, lep je. Poštar pravi. Sad je meni jasno zašto si se ti zaljubila u**a, nego da mi je da vidim tog za kog si se preudala, da vidim kakav je on frajer. Ne, da je inostranstvo. Inostranstvo? Nema ga, otišao je za inostranstvo. Otišao? Da, pre dva mjeseca ti otišao. A už, zamisli ako uđe tamo u neku lovu, obogati se, poslije ćete ceo život gristi savest. Mada, pravo da ti kažem, ja bi izabrala ovog lepog pre nego tog bogatog. Ajde. Lova sva može lako da se potroši, a lepota teško prođe. E, ljudi, ajde, sve najbolje, vidimo se. Ćao, čao. Ovo je naš predsjednik kućnog saveta. Evo, delu stanove. Snimi ovog. Белу станове, овде ќе дозидају. Ово место, овде се не валя. Ово место убило ме жена, овде пуно зрачи. Убили ме жену. Магнато поле овде. Далеко ме то убила моја жена од струја зрачине. Како не знаш? Мора некој да одговара за ово. Значи, она бајака 32C, не 30C. То е најопасна за живот. Да, иде, јесте, види се ово. Ово се барка не знам. Моја барка ти најопасна. Ljubica pokojna Eminovska Ljubica promenila 2012. Mora da neko da odgovara grad Beograd. E, to? Oni su znali da ovo je žena ne valja, što su nam doneli da pokušaju na nas da vidi kako reaguju ljudi. To stramota zbog. Tako da znate što opet da nam da stari znači katastrofa. Evo, to je baka. Moja baka ona samo, ona je glumica glavno. A ovo je deka. To je suprugina tetka i teča. Ne glumim bre nigde, on se ne... Baci je i njegov glumu je. Dođi ponovo bre, dođi, nisi rekao za mrtve kokoške gore što ima. Jo, nema da ga zoveš više. Pusti čoveka da kaže. Nemoj bre, baci šta. Dođi, pa zove 20 bar. Pa ti si stari čovjek, ja sam rekao sti. Pa ti si predsjednik ovde kućnog saveta. Mi smo tu tri baraka, mi sledamo stanova, ne tu da trčemo. Od toga žena promenula. Pa ti si žalio što nema kupa gdje će, sada zaradimo. Pa ja sam rekao jedan put 20 bar, neće da čuješ. Sada kažem što puta do sada ljudi. Imaš WC? Pa WC nemam ja. Imaš kupatlo, gdje se kupat, kaži. Znaju 20 bar, znaju. Vidim, molim vas da se reši ova Evropska unija šale pare za nas. A povermistu Zvezdaru ne daje nama. Ušto je gužva u saobraćaju ovdje. Dobar dan. Pazite, klizavo. Može da se polomi glava. Dobar dan. Vodim sve računa zato što je klizavo. Kako ste? Super. Dobar dan svima. Dobar dan, dobar dan. Pazim, pazim, pazite i vi. Klizavo je. Kliza, kao kad smo bili mali, op. Pa uglačamo, da se leti. A tamo ste pustili vodu da ne zaledi, da šiklja. A. Što me zanima, šta li je ovaj sajt? Ej, evo ga Romeo mali. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Idem samo na moje mjesto. Može. Evo, i vrata ne može da bude otvorena, beba mala ima. Da, da, vrata moraju da budu zatvorena da se ne bi hladila kuća. Da li su svi došli? Koliko ovdje ljudi ima? Ovdje Dragane, vamo sedi, ti će da čitaš. Snajka. Smo mi malo nepismeni. Imamo sina pismene, imamo starijeg što sam vam rekao. Dobro, nema veze, neću mi to zameriti uopšte. Gde su mlade i mladoženja? Mlada i mladoženja, evo su unutra. Unutra? Da, možete. Pa malo da popričam s njima. Možete. Preskočit ću mog snimatelja, hopa. Zdravo. Ej, pa što radite? Vidi nju što se doterala. Ništa. Tako, malo si se dekoltivirala. Neka to je lepo za televiziju, slobodno spusti, to se tako nosi. Kako ste? Dobro, super. Dobro, super. Šta radite? Sedimo.
Koliko ste godina imali kad ste dobili dete? Koliko ste sad napunili? 6,5, 8, 9? 5. Ne, im pensija 15. O, da, stvarno ste matori. Da. Kako je beba, jel sluša, jel dobra? Super je, da. Sve super? Da. Kakvi su rezultati? Pa ne znam, još ne znam ništa. Šta ti misliš? Pa, ništa, dok ne otputi da čitam. Do tad se ništa neće znati. Da. Da. Ništa, idemo onda s njim, niste mi baš nešto prišli. Možda kad porastete pa ćemo se ispričati, jel tako? Da. Prije nego što odem, samo da vas pitam, da li ste vas dvoje spremni da budete roditelji? Da. Jeste? Da. Ti? Da. Sve oni su spremni. Nema šta, pa neću onda ja ni da brinem za vas. Idem tamo da pričam s mamom i delom, vidimo se posle, ajde. Ajde. Kažu sve su spremni da budu roditelji, sve super, sve. Vi ste bili ta stroga baka, kažete ono ne sme da vas laže, da. Mora kaže istinu. Da li je strogoća važna u vaspitanju? Pa jeste. Važna je? Pa važna. Ako ga pustiš, znate ono, konja pustiš, on sam ide, a kad ima oglavu, on pravo se. Gdje mu ti kažeš, on tako ide. Da. A ovako zijaka oće tamo, oće vamo. Tačno. Prošli put ste bili nasmijeni, raspoloženi, a danas malo ozbiljni. Pa očekujem te rezultati da se vidi šta je, kako je, to me najviše brine i tu. Sad mi kažite, postoji mogućnost da bude jedna ili druga varijanta, znači treće nema, da jeste i da nije. Šta u slučaju da je to vaše unuče, a šta u slučaju da nije? Pa... Isto mi je, iako jeste, iako nije, i opet ćemo mi da čuvamo to dete, da gajimo. Tu je malo baba, tu sam malo ja, isto kao baba, i tako. Iako jeste moje unuče, još, iako mi je srce polupuno, još punije će da mi bude. E, znači, želim da otvrdim da li je to od mog sina, jer nije, i to je to. I najsretnija bi bila da jeste. A šta vi kažete, u jednom slučaju, šta u drugom? Pa kako da vam kažem? Ja bi volila da bude njegovo dete. Ne bi volila da bude tuđe, ona kako je meni rekla, koje sam ja poverenje imala u nju. Ja mislim da je tako, a opet ne znam. Šta da kažem, ne znam, ja sam zbunjena mnogo. Da. Zbunjena sam, ne znam šta da kažem. Znači, nisam pri sebi. Ko će da pročita rezultate? Možete i vi. Možete i vi to, najbolje da ne čitanik. Pošto mali ovaj neće, pomerio se, radi škole, ono, ako vama da, nije... Dobro. Mogu ja. Ajde, onda ću ja da pročitam. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa... Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Pa to je to što sam ja sumnjala. I to sam tvrdila i sumnjala i sumnjala. Dete treba da pročitaš ko je i šta je. Ali šta je, tu je gotovo. Mi smo samo rezultate teli da... Eto, to je šta će sad. To je... Ja plačem. Čekaj da vidim što plače. I ona je sumnjala da je njegov ali... Ej, pa nemoj da plačeš. Čekaj, čekaj. Ej. Smiri se, ej. Čekaj, smiri se, molim te. Nemoj, pa šta plačeš? Ajde, pa znaš da li ti nisi bila baš najsigurnija? Neće baba da se ljuti, bre, šta ti je? Sad ću ja da nateram babu da mi obeća da neće da te grdi. Ajde, sad će baba.
Dovoljno, da i ti bi vola da je od mog sina, da je to dete i sve to s jednim čovekom da ostanete. Gde je mladoženja? Dođi kod me. Dođi da zajedno nagovorimo babu da bude dobro. Nemoj da plačeš. Ej, nemoj da plačeš. Dođi. Gde si? Dođi da nagovorimo babu. Dođi, dođi ti sa mnom ovde. Da nagovorimo babu. Sedi tamo na krevet pored mene. Evo, sad moramo da vas zamolimo, pošto ste vi stroga baba, da vas zamolimo da javno obećate da nećete ništa da je grdite i da ćete da budete dobri sad prema njoj. Mnogo se uznemirila, mnogo plaća. Pa dobro. Neće ništa da radite. Pa nema, oni se u bolu, imaće do drugog bebu, šta? Napravit ću opet dete. Nema veze, ne gaji se, gaji se tu s nama. Stvarno ste kralj. A nema veze. Šta da vam kaže? Dobit će oni drugo dete. Tako je. Napravit će, svako pravi porodicu. Kako je ono kad ide iz doma i uze u hraniteljsku porodicu? Da. Da. Čekajte, aj vi sedite ovde, ja ću tu porodar. E, stvarno svakam čast. Šta vi kažete? Ona odlučuje o svemu i mi... Neko odlučuje, reče da ostane i dalje, ili neka dođe u kuću, ona zna da ima kuću. Sad, šta da kažem, a oni ovdje, ja znam da se oni vole. Njih dvoje se vole, on beba ništa nije kriva. Da, nije ništa kriva. Ništa nije kriva. Ona je ipak dete, ona ima, da ne kažem koliko i šta to, znači, ne znam šta da kažem sad. Jel mislite da će biti ova situacija, da će se srediti, bude kako hoće, treba? Hoće, oni su dobri ljudi. Oči mali je dobar i sve to, samo... Nije to svejedno da to nije tvoje dete, razumeš? Da. A toliko smo bili sigurni da ja sam bila sigurna, znači meni su lekari prevarili, kad sam je vodila kod lekara. Jedan kaže imaš 4 nedelje, jedan kaže, a meni su tačno rekli da se porodi pred novom godinom, tako je bilo. Da. Znači nisu tačno pričali. Kad treba da se porodi, šta? Dobro, to se nešto ne zna baš uvek i može malo da se povredi ranije i malo kasnije. Da. Eto, ona bila tamo, preudala se, otišla, vratila se. Možda što kaže, evo, gospodin, oni će naprave svoju porodicu i sve će bude okej, okay, jel tako? Ali što je najvažnije i pre svega, to je da sad završi školu. Mora. Jel tako? Mora. To je prvo i osnovno. Ništa, sve će se srediti, vidim ja da je tu sve u redu, čuvajte bebu, budite dobro. Meni žao, stvarno što smo vam doneli ovakve rezultate, ali šta da radimo kad je tako? Ma to mora. To moralo, pa moralo. Je li ti teško sad? Ona će zna za nas, neće da zna dobro. A? Onako. A hoćeš brinuti o bebi i voleti i sve? Pa naravno. Da. I dobit ćete vi svoje dete, što ima veze, mladi ste. Ma imat će on, troje četvora kad se pored. Pored ovog deteta dobit će još jedno. Dobit će, jel, kako ljudi kad nemaju decu idu, uzimaju hraniteljsku porodicu svoje, pa više ga one poštuje, možda će one više da me poštuje nego moja rođena. Jeste, i to je tačno. Mnogo mi se sviđa vaša filozofija, sve smo završili, ajde da ostane mir u kući, znam da nije neko veselje, ali bit će sve dobro. Pomazi. Pomazi sad, malo. Nemoj plakati. Dobro, čuti. Šta je, tu je. Ti da voliš, ti sama rekao da ne možeš bez njega. Grešku si napravila, na sad je bilo je sad gotovo, Jelena. Nemoj da plačeš. Ajde, rodit ćeš, hvala Bogu, još dece. E, bit će super sve. Sad je sve u redu, ali šta će biti, kako će... U 13. dobili dete. E sad, čije je dete? Kad sam ja dobila dete u 35. Kad je moja mama, kad je u 28. Kad je to... Kad se tu dobila dete? Ne znam to. Da li je to malo rano da se budu u 13. dobije dete? Ja sam baba od devojčice koja ima bebu. Ja sam otac od dečaka koja ima bebu. Došli smo da bi uverili da li je dete bebica od njegovog sina.
Ja mislim da jeste. I ako nije, mi ćemo ga opet čuvati. Ali mi smo to uradili zbog naroda i zbog familije moje. Zvali smo DNK da bi to ustanovili. Moja unuka, pa kao dobro dete je bilo, e sad ne znam šta se sve desilo. Razumete me? Ja mislim da je to njegovo dete jer ona prvo bila sa njim. Tako ona meni rekla, ja vama pričam. Pa moj sin ima 15. A i Snajka ima 15. Ostavi, oni su još mladi, ali kad se to već tako desilo, šta ćemo? To je tako kod nas Romi. Mladi se uzimamo, mladi se ženimo, svako na svoju stranu borci smo. Kamen da farbamo, znamo da ga prodamo. Sumnjivo je, jer ona je bila prvo sa malim, ovde išla, pa se preudala za drugoga, e to je sumnja. Moja unuka mene ne sme da laže. Ako nije dete od njegovog sina, pa ona beba ništa nije kriva, to ostaje isto. Šta, to je anđeo, to je naše dete. Pa čuvat ćemo ga mi, šta ćemo? To je, ta je, tako je. Oni odlučuju sami, njih dvoje. Mi smo tu da im pomognemo, kako ja i supruga, tu je i baka. Tako. Ja imam 38 kvadrata stan, ja sam sama, nemam muža. I ona, mislim, oni vole moje dete i to sve. Znači, ja sam svesna tog. Ali ako dođe do toga, moje dete ima de. I ona i beba. Taj drugi muž je otišao preko. Nije tu. Oženio se i otišao je preko. A i mi smo ga i tražili. Išli smo juri kad smo zvali DNK. Međutim, on nije tu, on je otišao dalje na azil, inostranstvu. Mi bi njega pozvali, možda bi se dečko i pojavio. Voleo bi on možda da sazna nešto o tome. Život je jedan. Da li je lep ili je bolan, isto ti. Pa, isti slučaj. Bolan ili ovak, isti je slučaj. Ne znam šta da vam kažem. Eto, to je to. Ajmo, ajde, idemo. Dođi. Je to vaš pas, dobar dan? Da, jeste. Dobar dan. Ja sam Matoš Kovanoj. Ja sam Nataša. Ja sam pozvao zbog Snajke. Pa čekajte, nećemo valjda da pričamo ovde napred. Nećemo, možemo i unutra. Pa što sam ja onda došla odande, a vi me čekate ovde? Pa morao sam s ove strane. Šta je ova scenografija? Evo, da mi se objasni. Šta je ovde bilo tačno? Tu je bio to. Ekser, dobro. Ime, ovo što duvaju ovu travu. Što duvaju travu? I piju. I oni nam upalili taj tolet, sad čekamo iz 27. marta ponovo da nam donesu neki tolet, a očekujemo neke stanove, pravo da vam kažem. Da. I sad ne znamo da li ćemo ovaj mesec ili sledeći da dobijemo te stanove. A kako je sad kad je ovaj led, zima, hladnoća, kako je? Kako se kupamo, mislim? Da. Pa grejemo vodu. Grejete vodu? Da. Jao. Nije... Da, pazim polako sve. To znači ovi što duvaju i što piju, oni su zapalili. Ovo su tu travo. Šta radu, nemam nima pojma. A gde oni to nabavljaju? Gde nabavljaju? To je isto kao kad im trafiku kupiš cigare. Jel tako? To tako je, znači, to kao da smo u Amsterdamu. U Amsterdamu, da. Da, zdravo, devojčice. Evo, ovdje su. Dobar dan, supruga. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Belka. Vi imate iste helanke kao ja. Kako se vaš zove? Roki. Roki. Pa dobro, isto Romeo, Roki. Ma dobro, mi je to neko nas od 20 dana bio kad sam ga ja kupio. Mali. Pošto inače ja radim u Pančevu sa stare stvari ove. Znate, odkupljujem, prodajem malo po kontejnerima. Pa se nađe tu nešto? Pa ima, neki put čistimo te stanove. Neki put u kontejneru nalazimo, ali izdržavamo se. Ali ja sam čula da neki put vi ste moj kolega. Imate bolju biografiju nego ja. Ali to kad šta ste sve snimali? Pa snimali smo i sa Kusturicom. Kako je to iskustvo? Kako radi Kusturica? Pa mi smo obično statisti. Neki put imamo neku ulogu, malo dobijamo više. I je li on viče na glumci ili priča tiho polako ili kako? Neki put, znaš kako ono? Ako padneš i dobra scena, za njega je to super, kraj.
Neki put nas vrati 10 puta. Ne valja. Zimi smo radili, kad je izgorao taj film, minus 15, minus 20, mi smo u vodi bili, u Kovinu. A šta se to snimali? Pa Crna mačka, Veli mačka. Jo, ladno, a vi ste... Da onaj minus kad je bio jak. To je moj stric bio organizator. A možete vi tog strica nekada pitati ako može i ja ću da statiram, samo da radim s kusturicom. Znači ako budete s kusturicom, zovite me ništa, da stojim pored vas samo tu u kadru i da vidim kako je da to snimaju. Nije problem. Odlično, to smo se sve dogovorili. Zašto smo mi došli kod vas? Pa došli smo da vidimo da ostanovimo da li je to od mog sina dete, da li nije, da vidimo šta je to. Čekajte, pa mi nismo došli zbog vaše dece. Ne. Moj sin je bio... Zabavljao se. Vi imate sina koji ima dete? Da. Dobio je dete. Pa kako vi mladi? Evo sad ću ja da vam ispričam celu priču. Dete se zabavljavalo s njome već dugo. I međutime, jedan put u maju, evo, u maju, prvog maja. Su se vidjeli, vidjeli se, vidjeli. Da su sad spavali, ona tvrdila da je to, spavala se. Da je to njegovo dete. Da. Međutime, ona imala 7 mjeseci, ili 6, svaka ću te. 7 mjeseci kad je tetka, došla kod nas. Ne, došla je tetka i rekla je... Šta 7 mjeseci, trudna bila? Da. Ali ona se bila preudala. Preudala se, nije htjela da napravi svađu sa roditeljima, sa ona se preudala i... Pa se rastala tog muža, pa da li je muž... Ta vaša snar? Da. A gde su sad vaš sin i snar? Evo, su u drugoj sobi. Pa hoćete li zovete da dobro? Hoću. Vas dvoje ste mnogo mladi. Ja se volite? Pa da. Koliko ste zajedno? 2 mjeseca. 2 mjeseca, a ti već rodila dete. Kako to? Koliko ste išli zajedno? Koliko ste bili u vezu, dugo i tako to. Koliko ste bili? Pa dugo. Dugo? A što oni misle da si ti neverna? Šta je tu bilo? Pa ja što sam bila udala se. Što? Bila njegova devojka, udala se za drugog. Pa kako ste se pomirili? Pa ja sam saznala da imam više mjeseci i onda... Šta kaže ono, ćeš ti da mi ispričaš kako je to bilo? Pa... Ne znam, pričao. Pa pričaj, ja sam isto pričao. Pa ona je bila kod tog dečka i udala se. I ona je saznala da ima više mjeseci i onda, pošto ja sam spavao s njom, i onda, tako, to je moje, tako su rekao. Pa šta ti misliš, je tvoje dete? Pa, sumlji mi ne, tako. A jel bi voleo da budeš tata? Da. Voleo bi? I onda vi ispadnete baba i deda? Pa, mi baba i deda. A, tu ste negde mojih godina? Pa, yes. Svaka vam čast. A ja malu bebu kući ljulja i otpadoše leđa. Pa mladi smo se mi uzeli, mladi smo djecu stekli i tako to. Pa ja sam suprug uzeli 14,5 godina. U 16 sam rodila i šta? U 16 je rodila. I ništa. Pa i ništa. To je kod nas sasvim normalno. Da mogu da vratim, ali to je mnogo pavetno, ja da vam kažem. Prebrineš sve ti u najboljim godinama, deca velika. Već tako kako ti, mi Romi smo navikli. Da. To je kod nas, znaš kako, ko kad padne čaša i gotovo. Da, ja bih to prihvatila, tu vašu filozofiju, meni se to strašno dopada. Pa znam. Mnogo je to pametno i dobro, a ne ovo te ubede, moraš da ideš u školu, ovo, žena, karijera. Ali koliko je to dobro, toliko i nije. Zašto? Pa evo, mlad, oženio se, tako? Da. I šta su tada neka druga mu se dopada? I okrene se pamet, to je na brzinu, to je kod nas, kažem ti. A da li se kod vas okretala pamet? Kod mene jeste. Šta, ja neću, ja pričam iskreno, jest. Nema tu ulaži. Pa ništa nije bilo, bude malo svađe i gotovo, prođe sve. Prođe sve, ali evo sa suprugom sam nikad se nisam, živimo 18 skoro godina. Nikad ja, ona, sebi, da se mi ja oženim ili nešto me napravim, ne. Moraš malo nešto da pretrpiš, ali ipak 3 decenije nije to tako sve jedno, da ostaviš decu i da ideš od čoveka do čoveka. Pa nije sve jedno. Odeš sa tvojom decom. Čovjek ko čovjek. Čovjek ode, dođe, on mora da dođe kući. Da. On nema de. Da. Solerke volu dok imaš pun džep. Kad nemaš, pa... To su sponzoruš, je li tako? Tako je. Tako se kaže. Pa to su sve žene tako. Sad u ovo vreme. U ovoj namaštini. Da. Eto to.
Ali ja, na primjer, nisam spolzoluš. Vi ste udati? Da. Sretna žena? Da. Svojom porodicom? Na primjer, ja nisam spolzoluša i rediteljka moja isto nije spolzoluša. Pa nije. Nije, stvarno. Nije, nisam ja ni rekao. Da. Tamo. Ima, nude joj sve kao mora ovakav, da bude bogat, da ovo, da ono, da te tamo vodi, da ništa, ona neće. Ona izabere da bude zgodan i lep. Pa dobro. A ništa, to ima džeparac neki, radi nešto, vežbu, ne, ma mislim da mu ne pričam. Ej, vi ništa nećete da pričate, a vi glavni glumci. Ovde, mi zbog vas došli, vi centralni likovi, što se kaže u priči, vi ništa. Ništa, bilo je, unosi se, nisam sve, kao... Jesi se ti zaljubila u tog drugog? Možeš da mi ispričaš ovako svoj život ukratko? Gde si odrasla, kako si odrasla, kako su te vaspitali, šta se tu dešavalo? Jesi išla u školu? Išla sam. I? Ja nisam završila celu školu. Koju, ovu osnovnu? Da. Do kog razreda si išla? Do šestog. Do šestog? Da. I kad je došla hemija, ti si odlučila da više ne učiš? Da. Zašto? Pa sam ostala trudna. Kad si ostala trudna? Tad. Kad je došla hemija? Tu je došla hemija. Pa mislim u šestom razredu. Pa ja sam išla i puno u školu. Nisi? Nisam išla. Nisam prorazila. Zaljubila se u njega? Da. A čekaj, kad si se zaljubila u tog drugog? Ma ja nisam bila zaljubila u njega. A što si se onda udala? Pa li ona bila isto spozoruša? Ne znam gleda da jeste. Nego šta je bilo? Šta li se smeš? A? Smeš. Pa li bila spozoruša? Ne. Pravo ti kažem, ona je spavala sa... I onda knjiga tema da napravi svađu. Ona je ovde kod babe. Otac je živi na drugoj strani. I ovo je malte ne više baba od mene. A gde je baba? Baba je tu. Baba, dođi. Vi ste baba? Ja sam baba. Majko, dođite. Vi ste njena baba? Ja sam baba koja... A bebina prababa? Da. Pa majko, milo, vi ste svi tako mladi. Nisam mlada, 54 godine. Izvinite, molim, 54 godine prababa. Svaka čast, čestitam. Vi ćete sada sve da mi ispričate. Njih dvoje su dugo u vezi. Moram da primetim, izvinite, imate lepe zube. Nisu propale, ne propale. Nisu propale, stvarno su vam lepe. Njih dvoje su dugo u vezi, to znaju svi, da su dugo u vezi. Ona je izgubila nevinost sa njim, 2,5 mjeseca, 3 je imala kad je došao jabučki rit, otišli smo kod sina. Dobro. Ona je rekla meni na osop, jede mi se krastavce, paradajz, ovo, ono, ja nisam ni pojma imala da ona je trudna. Otišla je kod svoje sestre. Bila je trudna ta njena sestra, otišla je tamo da je pomogne, onda su nju nagovorili, ta mala je nagovorila, ja ću da pričam, ona se stidi. Nagovorila je i ona je ostala da budu jetravima, lepo da se slažu. Aha, da ode za tog, da. Da, bome, za tog dečka. Znači ona je otišla kod sestre u goste i međutim sestra nemoj da ideš kući, ostani ovde od mog muža brat, da se tu udaš za mog devera. Budemo jetrve, ima lepo da se slažemo, šta ona 14 godine imala, opet, šta to je dete, ne znam. Eto. I koliko je bila kod tog drugog? Bila je, sada je još sa njim bilo bi 7 meseci. A čekajte, kad je ona saznala da je trudna? Kad sam je ja dovela iz Zemun polja, imala je 7,5 meseci. 7,5 kad sam je odvela kod lekara i rekli su mi pred novom godinom dan, dva, ona će da se porodi, termin je bio. I tako je bilo. A čekaj, ti, kad si ti saznala da si trudna? Ja nisam ni znala da sam trudna. Sve do 7,5 meseci? Ne. Ne, on brasao mi normalno stomak, ja sam primetila da sam trudna, a nisam dobijala vremena. Da. I ono sam saznala da sam trudna i ne znam koliko sam meseci imala, niti ništa. Dok je baba nije. Dok ja nisam odrela kod lekara. Sam bila tamo za stavu, za tapetku, vidim njoj noge naduvene, stomak, ne može da bude ovaj 5 meseci. Ovaj, uđe da, 5 meseci kako su udala, toliki stomak da ima. Ja kažem, on ni dvojke da se ovo ne bi bilo toliko. Da. Ja nju odvedem je kod lekara i meni lekarka, da doktorka kaže, kad je termin, ja kažem, nemoguće, kaže, nemoguće, vidjet ćete. Mala je 7,5 meseci. Vi svi mislite da je to dete? Da, ona ne sme da me laže.
kad smo izašli, ja sam je podigla i rekao sam, jeste, ja ne lažem, ja pričam iskreno. Čije dete priznaje mi, kaže, baba, ja sam spavala s... Pa šta vi mislite? Pa ja, pravo da vam kažem, meni je odmah tetka javila njena. Došla je ovdje, znate šta kaže, mi telefonom, aj supruga, pošto radimo, zakupljamo ovu sekundarnu sirovinu. Da. Kaže, zove me Dragan stari, kaže, tata, dođi, kaže, kući, došla je Mira, taka i taka stvar. Jel ne smiješ da lažeš, babu? Može. Viče, nema da se stidiš. Ne smiješ. Zašto? Nešto ti je zapretila ili zbog čega? Zato što je voliš ili zašto? Što je voli. Ona ti je tu dosta pomogla, odgajila te, čuvala te. Znači ti si babi rekla istinu? Jesu. Nećemo se iznenaditi ili možda se iznenadimo kad budu rezultati? Ne znam. Ne znaš? Kako ne znaš? Ja sam vama rekla da sam ja samo spavala s njime i sa, i sa nikim više, s nikim, s nikim, s nikim. Pa to si rekla, to znam. Pa mi sad želimo da utvrdimo da li je to naše jer nije i tako. Ostajemo na time i kraj. Da. Opravda vam kažem i da nije, oni sami odlučuju. Oni sami odlučuju svoj život, ja ne želim ranča. Nikoga da rastavim. Da, nek nego smo mi htjeli mi da saznamo. Da. Da su tada isto, nema veze, nek se ono odgleda i kod nas. Ali ona malo nije bila sigurna. Pa ja mislim da nije sigurna u sebe, ali rezultati će da pokažu šta i kako je i kraj. I ona se malo plaši. Ali na babu ne smije da laže, jer baba je odgajena. Ne smije na mene da laže. Kaže da je s dvojicom, nije samo sa možda i od tog s**a, ako bude od tog s**a dete. Proverit će se, vidjet će se. Vidjet će da će da bude po mome. Ajde, vidjet ćemo. Jer u životu uvijek ona po vašem, tako da kažem? Da. Uvijek tako uvijek bude. Uvijek je bila po mome. Kako je ovako generalno izgledao vaš život? A nas dve, kako misliš generalno? Ovako što? Odnosi misliš? Ne, nego kako ste vi proživjeli, jeste zadovoljni, jeste srećni? Nadje smo se mnogo mučili kroz život, ona je odrasla bez majke, pored mene, ja sam je gajila 3 mjeseca, ima oca, otac ima puno dece. Ja sam se mnogo mučila s njom, htjela sam da je vaspitan, da bude dete, i bilo je dete, i to se odjedan put desilo to, i to je to. Znači, strogu sam držala ja njoj, i sve što sam, kako da vam kažem, ona je meni bila pametna. Dobro. Jedan put se to preokrenulo. Dobro, pa ne mora da znači da čovjek nije pametan ako dobije dete. Ali nije smjela tako nešto da uradi. To da se preudaje, dobro, to je možda malo nezgodno. Moram da primetim da imate ovdje neke tetovaže. Da. Mira, Dragan i... Emina. Emina. Moja djeca. To su vam djeca. Da. Da, imate dve ćerke i sina. Da li ćeš ti nešto progovoriti ili ćemo sljedeći put da pričamo? Sljedeći put. Sljedeći, dobro, ne progovara, pričaj, sve ste mi ispričali, pričaj, samo da vam uzmem te briseve, možete da donesete bebu, evo ja ću. I idemo. Ajde, nemojte da me zaboravite to za kusturicu, molim vas. Ja i ti ću da idemo da snimam. Može, da, nema. Ali mora i Branka Katić, bez nje ne radimo film. Što bi to bilo. Ona je bilo... prava Romkinja. Što bi to bilo dobro, što bih voljela. Viš kako je debela. Jao bebo, jao bebice, jao bebice koliko, pa koliko ona stara? 15 dana, 15-16 dana. Jao, žabice, jao, žabice. Viš, moja nukljiva bude glumica. Da. Bolje od Branke Katić. E, ajde, daj Bože. Stvarno i ja bih voljela. E. E, a lepko lutka čoveče. Ima zeleno. Da, na vas ove svetle. Ma gdje je na postav? Nije, lep je, lep je. Postav pravi. Sad je meni jasno zašto si se ti zaljubila u**a, nego da mi je da vidim tog za kog si se preudala, da vidim kakav je on frajer. Nema, gledao inostranstvo. Inostranstvo? Nema ga, otišao je za inostranstvo. Otišao? Da, pre 2 mjeseca, 3 otišao. A už, zamisli ako uđe tamo u neku lovu, obogati se, poslije će te ceo život gristi savest. Mada, pravo da ti kažem, ja bi izabrala ovog lepog pre nego tog bogatog. Ajde. Lova sva može lako da se potroši, a lepota teško prođe. E, ljudi, ajde, sve najbolje, vidimo najbolje. Se. Ćao, ćao. Ovo je naš predsjednik kuće savjeta. Evo, delu stanove. Snimi ovog.
Delu stanove. Ovde će da zidaju. Gde su? Se ne valja. Od ovo mesto ubilo me žena, ovde puno zračenje. Ubili mu ženu. Magneto polje ovde. Da rekamo to ubila moja žena od struje zračenje. Kako da znaš? Mora neko da odgovara za ovo. Znači ona banaka 32C, ne 30C, to je najopasnija za život. Da, ide, jeste, vidiš ovo. Moja baraka ti je najopasnija. Ljubica pokojna Eminovska ljubica promenila 2012. Mora da neko da odgovara grad Beograd. E, to? Oni su znali da ovo je žena ne valja, što su nam doneli da pokušaju na nas da vidi kako reaguju ljudi. To je sramota zbog. Tako da znate što opet da vam da stari znači katastrofa. Evo, to je baka. Moja baka ona samo, ona je glumica glavno. A ovo je dek. To je suprugina tetka i teča. Ne glumim bre nigde u te zemlje. Baci je i njegov glumu je. Dođi ponovo bre, dođi, nisi rekao za mrtve kokoške gore što imaš. Jo, nema da ga zoveš više. Pusti čoveka, ne kaže. Nemoj bre, baci šta. Ali ga zove, kad drugar baci se mi baci. Ali ti kaže, nema ja da ti baci. Pa ti si stari čovjek, ja sam rekao sti. Pa ti si predsjednik ovde kućnog savjeta. Mi smo tu tri baraka, mi sledamo ovo stanova, ne tu da trknemo. Od toga žena promenila. Pa ti si žalio što nema kupa gledece, sad da zaradimo. Pa ja sam rekao da put 20 nima, neće da čuješ, sad da kažem što puta do sada ljudi. Imaš WC? Pa ne WC, nemam ja. Imaš kupatilo, gde se kupaš, kaži. Znaju 20 nima, znaju. Vidim, molim vas da se reši ova Evropska unija šale pare za nas. A povermistu u Zvezdaru ne daje nama. Ušto je gužva u saobraćaju ovde. Dobar dan. Pazite, klizavo. Može da se polomi glava. Dobar dan. Vodim sve računa zato što je klizavo. Kako ste? Super. Dobar dan svima. Dobar dan, dobar dan. Pazim, pazim, pazite i vi. Klizavo je. Kliza, kao kad smo bili mali, op. Pa uglačamo, da se leti. A tamo ste pustili vodu da ne zaledi, da šiklja. A. Što me zanima šta li je ovaj sajt. Ej, evo ga Romeo mali. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Idem samo na moje mesto. Može. Ne, ali vrata ne može da bude otvorena, beba mala ima. Da, da, vrata moraju da budu zatvorena da se ne bi hladila kuća. Da li su svi došli? Koliko ovde ljudi ima? Ovde Dragane, vamo sedi, ti će da čitaš. Pošto smo mi malo nepismeni. Imamo sina pismene, imamo starijih što sam vam rekao. Dobro, nema veze, neću mi to zameriti uopšte. Gde su mlade i mladoženja? Mlada i mladoženja, evo su unutra. Unutra? Da, možete. Pa malo da popriča s njima. Možete. Preskočit ću mog snimatelja, hopa. Zdravo. Ej, pa što radite? Vidi njemu što se doterala. Tako, malo si se dekultivirala. Neka to je lepo za televiziju, slobodno spusti, to se tako nosi. Kako ste? Dobro, super. Dobro, super. Šta radite? Sedimo. Sedimo. Koliko ste godina imali kad ste dobili dete? Koliko ste sad napunili? 6,5, 8, 9? 5. Ne, im pensija 15. O, da, stvarno ste matori. Da. Kako je beba, jel sluša, jel dobra? Super je, da. Sve super? Da. Kakvi su rezultati? Pa ne znam, još ne znam ništa. Šta ti misliš? Ništa, dok ne otpute da čitam. Do tad se ništa neće znati. Da. Ništa, idemo onda s njim, niste mi baš nešto prišli. Možda kad porastete pa ćemo se ispričati, jel tako? Da. Pre nego što odem, samo da vas pitam, da li ste vas dvoje spremni da budete roditelji? Da. Jeste? Da. Ti? Da. Sve oni su spremni. Nema šta, pa neću onda ja ni da brinem za vas. Idem tamo da pričam s mamom i dedom, vidimo se posle, ajde.
Ajde. Kažu, sve su spremni da budu roditelji. Sve super, sve. Vi ste bili ta stroga baka. Kažete, ono ne sme da vas laže. Da. Mora kaže istinu. Da li je strogoća važna u vaspitanju? Pa jeste. Važna je? Pa važna. Ako ga pustiš, znate ono, konja pustiš, on sam ide, a kad ima oglavu, on pravo se. Gdje mu ti kažeš, on tako ide. Da. A ovako zijaka oće tamo oće vama. Tačno. Prošli put ste bili nasmijeni, raspoloženi, a danas malo ozbiljni. Pa očekujem te rezultati da se vidi šta je, kako je, to me najviše brine i tu. Sad mi kažite, postoji mogućnost da bude jedna ili druga varijanta, znači treće nema, da jeste i da nije. Šta u slučaju da je to vaše unuče, a šta u slučaju da nije? Pa, isto mi je, iako jeste, iako nije, i opet ćemo mi da čuvamo to dete, da gajimo. Tu je malo baba, tu sam malo i ja, isto kao baba, i tako. Iako jeste moje unuče, još iako mi je srce polupuno i još punije će da mi bude. E, znači, želim da otvrdim da li je to od mog sina, jer nije. I to je to. I najsretnija bi bila da, da jeste. A šta vi kažete, u jednom slučaju, šta u drugom? Pa kako da vam kažem? Ja bi volila da bude njegovo dete. Ne bi volila da bude tuđe, ona kako je meni rekla, koje sam ja poverenje imala u nju. Ja mislim da je tako, a opet ne znam. Šta da kažem, ne znam, ja sam zbunjena mnogo. Da. Zbunjena sam, ne znam šta da kažem. Znači, nisam pri sebi. To je to. Ko će da pročita rezultate? Možete i vi. Možete i vi tu, najbolje da ne čitanik. Pošto mali ovaj neće, pomerio se, radi škole, ono, ako vama da, nije... Dobro. Mogu ja. Ajde, onda ću ja da pročitam. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa... Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa... Nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Pa to je to što sam ja sumnjala. Yeah. I to sam tvrdila i sumnjala i sumnjala. Dete treba da pročitaš ko je i šta je. Ali šta je, tu je gotovo jest. Mi smo samo rezultate teli da... Eto, to je, šta će sad, to je niko. Ja plaču. Čekaj da vidim što plaču. I ona je sumnjala da je njegova ruta. Gledajte te narove. Ej, pa nemoj da plačeš. Čekaj, čekaj. Ej, smiri se, ej. Čekaj, smiri se, molim te. Nemoj, pa šta plačeš, ajde, pa znaš da li ti nisi bila baš najsigurnija. Neće baba da se ljuti, bre, šta ti je? Sad ću ja da nateram babu da mi obeća da neće da te grdi. Ajde, sad će baba. Dobro, onda i ti bi volao da je od mog sina, da sve to dete i sve to s jednim čovekom da ostanete. Gde je mladoženja? Dođi kod me. Dođi da zajedno nagovorimo babu da bude dobra. Nemoj da plačeš. Dok ti su rekao to. Ej, nemoj da plačeš. Ajde. Dođi. Gde si? Dođi da nagovorimo babu. Ajde. Dođi ti sa mnom ovde. Da nagovorimo babu. Sedi tamo na krevet pored mene. Evo, sad moramo da vas zamolimo, pošto ste vi stroga baba, da vas zamolimo da javno obećate da nećete ništa da je grdite i da ćete da budete dobri sad prema njoj. Mnogo se uznemirila, mnogo plaća. Pa dobro. Neće ništa da je rati. Pa nema, oni se u bolu, imaće do drugog bebu, šta?
napravit ću opet dete. Nema veze, gaji se tu s nama. Stvarno ste kralj. A nema veze. Šta da vam kaže? Dobit će oni drugo dete. Tako je. Napravit će, svako pravi porodicu. Kako je ono kad ide iz doma i uze hraniteljsku porodicu? Da. E. Čekajte, aj vi sedite ovdje, ja ću tu pored vas. E, stvarno svakam čast. Šta vi kažete? Ona odlučuje o svemu i mi... Neko odlučuje, reče da ostane i dalje, jer neka dođe u kuću, ona zna da ima kuću. Sad, šta da kažem, a oni ovdje, ja znam da se oni vole. Njih dvoje se vole, on beba ništa nije kriva. Da, nije ništa kriva. Ništa nije kriva. Ona je ipak dete, ona ima, da ne kažem koliko i šta to, znači, ne znam šta da kažem sad. Jel mislite da će biti ova situacija, da će se srediti, da bude kako hoće, hoće, oni su dobri ljudi. Oči mali je dobar i sve to, samo... Nije to sve jedno da to nije tvoje dete, razumeš? Da. A toliko smo bili sigurni da ja sam bila sigurna, znači meni su lekari prevarili, kad sam je vodila kod lekara. Jedan kaže imaš 4 nedelje, a kaže, a meni su tačno rekli se poroditi pred novom godinom, tako je bilo. Da. Znači nisu tačno pričali. Kad treba da se porodi, šta? Dobro, to se nešto ne zna baš uvijek i može malo da se povredi ranije i malo kasnije. Da. Eto, ona bila tamo, preudala se, otišla, vratila se. Možda što kaže, evo, gospodin, oni će naprave svoju porodicu i sve će bude okej, jel tako? Ali što je najvažnije i pre svega, to je da sad završi školu. Mora. Jel tako? Mora. To je prvo i osnovno. Ništa, sve će se srediti, vidim ja da je tu sve u redu, čuvajte bebu, budite dobro. Meni žao, stvarno što smo vam doneli ovakve rezultate, ali šta da radimo kad je tako? Ma to mora. To moralo, pa moralo. Jel ti teško sad? Pa onako. Ona će zna za nas, neće da zna dobro. A? Onako. A hoćeš brinuti o bebi i voleti i sve? Pa naravno. Da. I dobit ćete vi svoje dete, što ima veze, mladi ste. Ma imat će on, troje četvore kancelata. Pored ovog deteta dobit će još jedno. Dobit će, jel, kako ljudi kad nemaju decu idu, uzimaju hraniteljsku porodicu svoje, pa više ga one poštuje, možda će one više da me poštuje nego moja rođena. Jeste, i to je tačno. Mnogo mi se sviđa vaša filozofija, sve smo završili, ajde da ostane mir u kući, znam da nije neko veselje, ali bit će sve dobro. Pomazi. Pomazi sad malo. Nemoj plan. Dobro. Čuti. Što je, tu je. Ti da voliš, ti sama reka da ne možeš bez njega. Grešku si napravila, na sad je bilo je sad gotovo, Jelena. Nemoj da plačeš. Ajde, rodit ćeš, hvala Bogu, još dece. E, bit će super sve. Sad je sve u redu, ali šta će biti, kako će...